taj ispit B1 mnogi od vas muči. A za ispit B1 zapravo kao i na mnogim drugim nivoima zapravo najvažnije je da znamo glagole. Dakle, da kada hoćemo da kažemo da nam neko nedostaje ili da nešto izbegavamo, ne moramo da mnogo razmišljamo o tome da li je to baš sve kako treba što se tiče padeža, ali moramo da znamo tu reč. Zato ti danas pomažem da naučimo najvažnije glagole koje ti trebaju za ispit B1. A i realno, ne samo za ispit, nego ti treba i da govoriš u životu. Moje ime je Nataša. Imam preko 20 godina iskustva u podučavanju nemačkog. Radila sam dugo kao ispitivač na Goetheovom institutu, imam i licencu TELK ispitivača, sudski sam tumač već godinama. Radila sam i kao mentor profesorima koji započinju svoju karijeru na Goetheovom institutu. Preko 60.000 ljudi mi je dalo poverenje i zapratilo me već na Instagram profilu. Ako ti nisi na Instagram profilu, naravno, preporuka je da me zapratiš i tamo i naravno da ne zaboraviš i ovde jedan subscribe i like, da se družimo svakog četvrtka od 20 časova, gde ti potpuno besplatno pomažem da naučiš nemački. A danas krećemo. Geht's los! Ajmo jedan refleksivni glagol. Sich bewegen. Vrlo često zaboravimo da taj glagol i naučimo u prošlom vremenu, odnosno u participu 2. Ili nam neko samo kaže sich bewegen i to je to. Da ne zaboravimo, prošlo vreme, to je particip 2, bi bio bewegt. I ja recimo, naravno, to sada treba da ubacim u neki kontekst. Na primjer, mogu da kažem viele Menschen bewegen sich zu wenig im Alltag. Viele Menschen bewegen sich zu wenig im Alltag. Mnogo ljudi se premalo kreće svakodnevno. Sich bewegen bi bilo kretati se. Refleksivni je glagol i ono što je zanimljivo za ispit B1 ili za nivo B1 jeste da prestanemo da pričamo u prvom licu i da sve vreme samo govorimo recimo ich bewege mich viel oder nicht so viel, nego da probamo da to govorimo iz treće perspektive. Kao ovde, na primjer, viele Menschen bewegen sich zu wenig. Glagol sich erinnern. Setiti se, sećati se. Vrlo često se zaboravi, nekako ne može da se osloni na to da je erinnern znači sećati se. Moja praksa kaže da ga vrlo često zaboravljaju. A ono kad hoćete da kažete da ne možete da se setite, zapravo uvek nam treba taj glagol sich erinnern. Ono što je zanimljivo jeste da mi kažemo ne mogu toga da se setim. A u nemačkom glagol sich erinnern je plus predlog an, plus akuzativ. Na primjer, ich kann mich daran nicht erinnern. Toga ne mogu da se setim. Sich erinnern an plus akuzativ. Oder ich erinnere mich an diese Situation. Sećam se te situacije. Takođe, glagol erinnern neće dobiti G u participu 2, zato što je to nerazdvojiv prefiks. Particip 2 će biti erinnert. Erinnert. Sich ärgern. Sich ärgern bi nam bilo ljutiti se, nervirati se. I sad neću ja da kažem ništa u prvom licu, pošto ja neću da se nerviram, nego recimo mogu da kažem primer u trećem licu množine. Da kažem, viele Kunden ärgern sich über den schlechten Service. Viele Kunden ärgern sich über den schlechten Service. Mnogo mušterija, mnogo klijenata se nervira ili ljuti zbog lošeg servisa, zbog loše usluge. Sich ärgern plus über plus akuzativ. Bewerben. Sich bewerben. Važan glagol. Konkurisati za neki posao. Na primjer, hat sich um den neuen Job beworben. Hat sich um den neuen Job beworben. Glagol bewerben u participu 2 glasi beworben. Beworben. I ide sa predlogom Ich bewerbe mich Sich bewerben eine Stelle, einen neuen Job. Plus akuzativ. Još jedan refleksivni. Glagol streiten. Streiten nam je svađati se. Sich streiten. Na primjer, ich streite mich oft mit meiner Schwester. Svađam se često sa svojom sestrom. Ali ja se više ne svađam sa svojom sestrom, ali smo se, dok smo bile male, baš dosta svađale. Da bi ja to rekla, treba mi prošlo vreme od glagola streiten, odnosno particip 2, koji bi glasio gestritten, gestritten. So, ich habe mich sehr mit meiner Schwester gestritten. Oder ich habe mich oft mit meiner Schwester gestritten. Svađala sam se često
sa svojom sestrom. Glagol sich streiten je sa nekim, dakle mit, a ako hoću da kažem da smo se svađale oko igračaka, na primjer, onda bih rekla wir haben uns über die Spielzeuge gestritten. I glagol koji nam često treba kad hoćemo da kažemo da ne možemo da se naviknemo ili da možemo da se naviknemo na život u Nemačkoj ili u Austriji ili bilo koji zemlji, jel tako, Nemačkoj, Austriji ili Švajcarskoj. Sich gewöhnen bi nam bio glagol navikavati se, navići se. Sich gewöhnen an plus Akkusativ. So, oder zum Beispiel, ich habe mich nie an das Leben in Österreich gewöhnt. Ja se nikada nisam navikla na život u Austriji. Sich gewöhnen an, naviknuti se na nešto. A šta rade svi ti followers na Instagramu? Oni prate, jel tako, nekoga. A ako prate, bilo bi logično da kažemo ja pratim tebe ili ja pratim nju, da kažemo akuzativ, jel tako? Kako bi bilo to u našem jeziku. Ali u nemačkom nije baš tako. Glagol folgen zahteva dativ i zato smo ga naveli baš među ovim svim glagolima koje navodimo danas, jer je to jedna od tipičnih grešaka. I treba da kažemo recimo ich folge dir, kada hoćemo da kažemo da ja pratim tebe, zapravo bukvalni prevod bi bio ja pratim tebi. Dakle, glagol folgen u nemačkom zahteva dativ. I kada bismo hteli da pitamo, ne bismo pitali koga ti pratiš, nego bi bilo kome ti pratiš, jeli? Bilo bi wem folgst du. Dakle, ovo je bio glagol folgen. Kada smo već kod folgen, da se zaustavimo i na drugim glagolima koje možemo da upotrebljavamo u kontekstu medija, jer inače medien je jedna od tema i na ispitu B1. Veröffentlichen. Veröffentlichen bi nam bilo objaviti. Vrlo često se kaže i posten, kao postovati nešto. Ali, na primjer, ako hoćemo da kažemo da smo objavili neki članak ili neke rezultate, naravno, u nekom drugom kontekstu bismo sigurno pre rekli veröffentlichen nego posten. Posten je zadužen za društvene mreže. Objaviti i možemo da kažemo da je die Firma hat die Ergebnisse veröffentlicht. Firma je objavila rezultate. Particip 2 od veröffentlichen bi nam bilo veröffentlicht, zato što nam je fer nerazvojni prefiks. Kad smo već kod društvenih mreža, za društvene mreže se snimamo. Iako biste vi hteli da sad kažete, ona Nataša snima stalno neke videe, možemo da kažemo sie dreht Videos für social media, na primjer. Sie dreht Videos, ona snima videe. Vrlo često takođe to možemo da iskoristimo kada govorimo o temi slobodno vreme, kada govorimo zapravo o filmovima. Recimo, der Film wurde in Berlin gedreht. Film je sniman u Berlinu. Ovde imamo i taj pasiv koji takođe može da dođe do izražaja na ispitu B1 da pokažemo šta sve znamo. Der Film wurde in Berlin gedreht. Drehen, glagol, snimati. Verschwinden. Verschwinden bi nam bilo nestati. I sada možda ti zvuči potpuno nepoznato taj glagol verschwinden, ali kad ti kažem rečenicu u prošlosti, vrlo je moguće da ćeš se setiti. Na primer, mein Handy ist plötzlich verschwunden. Moj mobil je iznenada nestao. Verschwinden, particip 2 od glagola verschwinden bi bio verschwunden, nestati. Zatim imamo glagol entstehen. Glagol entstehen bi nam bilo nastati. Na primer, die Ideen entstehen im Gespräch. Ideje nastaju u razgovoru. Entstehen, a imamo i tu prošlo vreme, to bi nam bilo kako? Sećaš možda kako glasi particip 2 od stehen? Tako je, gestanden. Sećaš se onog aufstehen, aufgestanden ili verstehen, verstanden. Obavezno pogledaj i glagole o kojima sam ti pričala na nivou A2, taj video ću ti linkovati ovde da možeš da ga vidiš. Dakle, tada smo pričali o glagolu verstehen, verstanden. A ovde imamo entstehen, što znači nastati, a particip 2 bi bio entstanden. Možemo recimo i da kažemo dadurch sind viele Probleme entstanden. Tako su nastali mnogi problemi. Herstellen. Važna reč. Imamo i njen sinonim, to bi bilo producijan, ali ja volim i da naučimo ovu tipično nemačku reč jer se često koristi. A to je proizvoditi. Na primer, die Firma stellt Möbel her. Na primer, firma proizvodi nameštaj. Herstellen bi nam bilo proizvoditi. Her nam je razvojiv prefiks, zato ćemo reći die Firma stellt Möbel her. Ili recimo možemo da kažemo das ist in Deutschland hergestellt. Često ako imate proizvode iz Nemačke možete i da vidite umesto made in Germany da bude hergestellt in Deutschland. Proizvedeno u Nemačkoj. Herstellen, particip 2, hergestellt.
I oni glagoli sa kojim imamo najčešće poteškoće da ih upamtimo, kada su slični ili kada se samo razlikuju u prefiksu, a to su recimo glagoli smršati i ugojiti se. Još jedna od tema na ispitu B1 jeste Gesundheit, pa u to ime nam trebaju i ovakvi glagoli kada pričamo o gesunde Ernährung, na primjer. Abnehmen bi nam bilo smršati. I, na primjer, ja bih rekla, ich möchte 5 kilo abnehmen. Želim da smršam 5 kilograma. Oder, nije se desilo, ali bih rado voljela da vam izgovorim tu rečenicu, ich hab schon 5 kilo abgenommen. Već sam smršala 5 kilograma. Particip 2 od glagola abnehmen bi nam bio abgenommen. Suprotno od toga bi bilo zunehmen. Zugenommen nam je particip 2. So, ich hab 5 kilo zugenommen. Ugojila sam se 5 kilograma. Ili, dieser Junge muss 5 kilo zunehmen. Ovaj momak, ovaj dečak mora da se ugoji 5 kilograma. I vrati se obavezno na video gde sam ti pričala o glagolima na nivou A2. Tu sam ti spominjala i glagol trošiti. Se sećaš možda kako glasi glagol trošiti? Trošiti novac na nešto. Ausgeben. Tako je. I na primjer, ich gebe sehr viel Geld aus. Ja trošim puno novca. Ali postoji još jedan glagol koji koristimo kada trošimo recimo struju ili kada trošimo druge resurse. I tada bi bilo, na primjer, verbrauchen. Verbrauchen bi bio glagol trošiti i primjer za to bi nam bio wir verbrauchen sehr viel Strom. Wir verbrauchen sehr viel Strom. Trošimo puno struje. Ili das Auto verbraucht viel Benzin. Das Auto verbraucht viel Benzin. Auto troši puno benzina. Za sve one koji traže posao, obavezno obratite pažnju kad vidite ovaj glagol, jer je to nešto što vam treba. Na primer, često možete da vidite velikim slovima napisano negde ispred neke radnje wir stellen ein. Wir stellen ein. Einstellen bi bilo zapošljavati. Dakle, mi zapošljavamo. Glagol einstellen, prošlo vreme, to je particip 2 bi bio eingestellt. I imamo primere, možemo da kažemo recimo die Firma stellt neue Mitarbeiter ein. Firma upošljava nove saradnike, nove radnike. Einstellen, uposliti ili zaposliti. Takođe, može da se desi da vam na razgovoru za posao, da vas na razgovoru za posao neko pita warum sollen wir Sie einstellen? Zašto baš vas treba da zaposlimo? Dakle, upamtite glagol einstellen. A imamo i ove ne tako lepe glagole. Na primer, glagol betrügen. Glagol betrügen bi nam značilo varati. Pa možemo da kažemo betrügt seine Partnerin. On vara svoju partnerku. Ili die Kunden wurden betrogen. Klijenti su prevareni. Betrügen, betrogen. Particip 2, varati. Još jedan važan glagol bio bi glagol stören. Stören bi bilo smetati ili ometati. Prošlo vreme je gestört. I tu reč često možete da vidite u hotelima, na primjer, bitte nicht stören. Ako hoćete da okačite onaj znak da vas niko ne uznemirava, bitte nicht stören. Stören bi bilo smetati ili ometati. Takođe, tu reč možemo i da koristimo kada hoćemo da recimo da zapalimo cigaretu, pa možemo nekoga da pitamo stört es, wenn ich eine Zigarette rauche? Da li vam smeta ukoliko zapalim jednu cigaretu ili ukoliko popušim jednu cigaretu? Glagol stören, gestört, smetati, ometati. I još jedan glagol vezan za posao. Kündigen. Kündigen bi bilo dati otkaz, dobiti otkaz ili otkazati nešto. Na primer, wir können den Vertrag kündigen. Možemo da otkažemo neki ugovor ili ja mogu da kažem ich habe gekündigt. Ja sam dala otkaz. Aber ich habe nicht gekündigt, ali ja nisam dala otkaz ni vama, niti bilo kome, tako da se vidimo sigurno i naredne nedelje na istom mestu. Nemojte da zaboravite da obnovite sve ove glagole i vidimo se sledećeg četvrtka sa novom temom. Bis zum nächsten Mal. Danke, dass ihr da wart. Tschüss!